Pozdrav svima, evo nas sada live. Ukoliko imate neka pitanja, karte su tu, spremne i ja ću vam vrlo rado odgovoriti. Evo, danas sam kreirala puno videa i prešla sam 1000 pratilaca i sada imam mogućnost da idem live. Pa eto, ukoliko želite, možete se priključiti i odgovaram na vaša pitanja. Pošto je ovo prvi put da radim live na TikToku, mislim da možete na neki način i da tražite da se pridružite ukoliko želite, tako da eto, mogu ja da vas vidim i da odgovaram na vaša pitanja. Pa evo, izvolite, ukoliko ima nekoga, pošaljite zahtev da se pridružite i ja ću vam odgovarati na pitanja. Ili jednostavno, ukoliko nema nikoga ko želi da se priključi, samo trenutak da vidim da li ja mogu na neki način da... Dobro je. Evo, odgovorit ću na prvo pitanje koje je stiglo. Da li će mi se muž vratiti dok neko ne bude želeo da se priključi u ovaj live? Dakle, odgovaramo, slavim sa vama 1000 pratilaca. Bukvalno sam danas dobila, ja mislim, 900 pratilaca. Imala sam 2-3 videa pre toga koje sam davno objavila i danas 300.000 pregleda na videima i evo 1000 pratilaca i TikTok mi je dao mogućnost da mogu da vam se javim uživo. Pa evo da vidimo da li će se ovoj gospođi koja je postavila pitanje vratiti suprug. Ja mislim da si ti, da je tu bilo jako puno ružnih stvari između vas, da si ti sada jača nego ikad, međutim, iz nekog razloga, čini mi se kao da on ima neku vrstu poroka, neki problem, možda sa alkoholom, kockom, drogom, ovde nešto nije baš kako treba u njegovom ponašanju, to govori ova karta. E sad ja ne znam ništa o tebi, bilo bi dobro kada bih mogla da te vidim, da mogu da... da možemo da... da uživo porazgovaramo. Ukoliko želiš, pošalji odmah zahtev da se uključiš, da bih mogla da odgovaram ako imaš još neko pitanje vezano za ovo. Meni se čini da tvoj muž ima problema i da je njegovo ponašanje prilično problematično. Ovde prosto tebi nije lako, vas povezuju finansije. Mislim da će kod tebe doći do povećanja nekog prihoda, da je ono što je potrebno, iz nekog razloga mislim da brineš zbog novca i ono što želim da ti kažem jeste da što se novca tiče da će to biti sve okej. E sad, volila bih da imam interakciju sa tvoje strane da mogu da odgovorim na još neka pitanja, da se ti nadovežeš i da prosto ovo tumačenje bude što tačnije. Tako da evo, pošaljite, završila sam sada sa ovim tumačenjem, pošto se gospođa nije poslala zahtev da se uključi. Aha, kaže, sve si pogodila, hvala ti puno. Evo, idemo pitanje, da li ću biti sa Sašom i kakva su mu osjećanja prema meni? Pošalji zahtev da se uključiš u ovaj live, kako bih, ja ću to da odobrim i onda se vidimo i ja tebi odgovaram na pitanje. Evo, prvi koji pošalje zahtev za uključenje, njemu ću ili njoj odgovarati na pitanje. Tako da evo, izvolite, pošaljite zahtev da se uključite kako bih mogla da odgovaram na vaše pitanje. Baš mi je drago da sam evo, ovoj gospođi koja je postavila pitanje odgovorila i da je ona zadovoljna. Evo da vidimo samo trenutak. Imamo neke strance koji šalju zahtev, ali čini mi se da je to neki spam.
molim vas, molim ljude koji govore naš jezik da pošalju zahtev za uključenje kako bismo mogli da kako bih mogla da vas vidim i da vam direktno odgovaram na pitanje. Evo, izabraću sad još nekoga pre nego što neko pošalje zahtev. Samo trenutak. Možda mogu i ja da pošaljem. Habib Bezak, može ja? Može. Može, samo pošaljite zahtev, evo da vidimo ko je poslao. Evo, Habib, te uključujem. Dobro veče, sestro. Dobro veče, dobro veče. Kako ste? Odlično, izvolite, imate li neko pitanje za mene? Vidim da gledaš u te karte, a možda gledate za mene ako bi mogo. Dobro, može, postavite pitanje. Pa kažem da nemam neki problema ili kako sam u kuću, da li imam neki pratioci ili nešto. Nisam vas razumela, šta je vaše pitanje? Mislim da nemam neki probleme ili da vidim kako mi je u kuću, na primjer ako mi neko prati, šta je sa mnom i to je to. Neko vas prati i želite da vidite šta će, zbog čega i šta će tu da se desi, ali tako? Ili se osjećate ugroženo? To je to, to je to. Dobro, evo, neobično pitanje, ali svakako pokušat ću da dam svoj odgovor. Samo da malo bolje namestim telefon. To je to. Da li možeš na neki način da uključiš kameru da mogu da te vidim? Da, nemam folove, razumeš, da otvaram kameru. To sam ja u toj slici. Aha, dobro. Da vidimo kako će se razrešiti tvoja situacija. Važi, hvala. Ja mislim da ti imaš ozbiljan dug prema nekome i da je to razlog i da se to da te ta osoba dosta čekala da ti tu vrstu nekog duga, nekog obećanja izmiriš. I zato se možda osjećaš ugroženo, međutim, meni se ovdje pojavljuje kao da, ovdje se pojavljuje neko rešenje, definitivno mislim da je vezano sve za novac, mislim da će ovdje neko tebi pomoći, da moguće da će to čak biti ženska osoba koja će ti pomoći da izađeš iz ove situacije, da se to razreši i ono što mogu da kažem jeste da će vrlo brzo doći do pozitivne promjene. Tako da eto, molim te, nemoj da se sekiraš i da se osjećaš tako ugroženo. Definitivno vrlo brzo karte kažu da će doći do velikog pozitivnog preokreta kod tebe. Da li sam bila u pravu, da li ti sve ovo što sam rekla ima smisla? Evo tebi jedan aplauz. Hvala puno, a sada ću uključiti nekog drugog. Hvala, možeš li da izađeš iz... Mogu. Trenutak. Da. Sada ćemo uključiti nekog drugog, samo da vidim, evo, imamo jedan zahtev. I zdravo, zdravo, s kim razgovaram? Ja sam malo pre ona gospođa, ali ja nemam isto sliku što si mi zvala. Aha. Što si mi rekla za muža da imam problem sa alkoholom, drogom, kockom. Aha, dobro, da. Da li ću se ja pomiriti s njim i da li je vredno uopšte toga da se nas dvoje mirimo? Samo evo pokušavam nekako, možeš li ti da uključiš kameru da mogu da te vidim? A kako da uključim, nemam sliku ja ne, jedva sam i ovo uspela da pošaljem zahtev, pošto nisam ni znala kako se šalje. Aha. Ne znam, evo ja sam ovdje ušla na uključite kameru. Ali nemam ja sliku kao i ovaj prethodni što je bio. Aha, ja nemam sliku. Na nemam sliku. Izvinjavam se, plava sam žena kao i ti. Znači, nema problema. Dobro. Dakle, tvoje pitanje je koje?
li ćemo se ja i moj muž pomiriti? Ja sam tebi malo pre odgovorila na pitanje, ali rekla sam ti da pokušaš da se uključiš kako bih imala feedback sa tvoje strane, kako bi moje tumačenje bilo što tačnije. Sliku, pošto sam se tek uključila pre mjesec dana na TikTok. Pa čekam tebi da dođem na ovog sada, pa da mi namjeste to. Aha, nema problema. Dobro. Evo sad ćemo da vidimo. A ja ću ovdje pustiti jednu da vidimo mogli da uključim anketu. Dobro. Da li vam se dopada ovo što radimo, da vidimo lajkove, iako ima nešto što je kome se dopada, kome se ne dopada, da li više imamo za ili protiv. Da oni koji prate daju svoje komentare i svoje lajkove. Dobro, evo da vidimo da li vredi da se pomiriš sa ovim čovekom i ako se pomirite, kakav će vaš brak, vaša komunikacija biti nadalje? Da, pa pretpostavila sam da bi to jednu ženu zanimalo, jer sa nekim ko ima problem lako je pomiriti se, ali teško je živjeti sa takvom osobom. E sada da vidimo da li je ta osoba spremna da se menja, jer ja vidim po vašim pitanjima da vi jeste. Pomirenje je svakako moguće. Znate šta, on će jedno vreme, meni se čini kao da je on neku vrstu pomoći za svoj problem već dobio, a vi mi kažete da li je tako. Halo? Da, meni se čini da je on sada, ne znam šta koristi, ali da je u ovom trenutku trezan, da nije pod nekim opijatima, pod nekim sredstvima, pod alkoholom, drogom ili ako je njegov porok kocka, ne znam šta je od svega toga, ali malo pre. On se Molim? bavi kockom. On drži ovaj kockarnicu. Da, ja mislim da je on u ovom trenutku okej, da je u stabilnoj fazi. Međutim, ono što je jako važno da znate jeste da on kao da ima neke partnere u svom poslu i da njima odgovara da on ima problem sa kockom, jer onda oni mogu da uzmu puno novca za sebe. Vaš najveći problem nije ponašanje vašeg muža, nego to što on ne ume, nego što on ima loše partnere u poslu koji njega bukvalno čine zavisnikom i ne daju mu da izađe iz toga kako bi oni mogli od tog biznisa sve više novca za sebe da uzimaju. On ne sme ništa da im kaže. Molim. Pa tako i jeste, pa je bio problem onda sve se istresa na meni. Da. I onda je E sad, utjecao slučajno. Kažite mi, meni se ovdje pojavljuje kao da on ima braću, možda rođenu ili od stričeva i tako da ima braću sa kojom bi mogao da porazgovara i koje bi mogle njega da izvuku. Ili bi to recimo možda ako nema braću bio kum ili neko ko je sa kim ste povezani, rodbinski ili kumstvom, neko ko bi mogao da ga izvuče i neko ko bi mogao da se za njega zauzme pred tim poslovnim partnerima, da se on malo izvuče iz svega toga, a da eventualno posao vodi neko drugi, kako on ne bi dolazio iskušenje sa kockom. Eto, meni se to pojavljuje. Dobro, pa jeste, bio je, sa kumom je bio partner, ali više nije. Mislim da je taj čovek, ali ovdje meni postoji još jedan muškarac i rekla bih da su to muškarci koji ili izgledaju mlađi ili su mlađi od vašeg supruga, da bi oni mogli da ga iščupaju, da mu pomognu i znate šta, vaš brak bi onda mogao zaista da se vrati na jedne zdrave noge, verovali ili ne, ma koliko to u ovom trenutku, s obzirom na problem vašeg supruga, izgleda neverovatno, ali to je moguće. S tim što se ovdje mora uključiti neka vrsta terapije ipak za njega, neka vrsta savjetovanja i možda čak i porodična terapija na koju biste i vi povremeno išli. Pa da, ali ja s njim nisam više u kontaktu, sad će 2 mjeseca.
Da. Polako, doći će stvari na svoje. Ja mislim da ćete, da postoji mogućnost da se pomirite. Meni je iskreno da vam kažem, u ovom trenutku najvažnije to što vidim da ima smisla sa ovim čovekom pomiriti se i rekla sam vam koji je put. Tako da, Hvala. eto. Hvala ti puno. Čućemo se još, javite mi svakako šta se dešava, a za sve one koji ovo prate, možete da zakažete lične konsultacije, onda odgovaram na sva vaša pitanja. Lične konsultacije se zakazuju preko broja telefona 063-230-181, tako da eto, izvolite, javite se. Napisaće, da li možeš ti na TikToku da napišeš samo broj telefona, pošto nemam sve firme. Piše na TikToku, idite na moj profil i piše sve. Ne, važi, hvala ti puno, ljubim te. Ćao. Hvala i vama, gospođo, divni ste, prijetno. Sada ćemo probati, ima li još neko da želi da se uključi? Evo, da vidimo hoće li biti nešto među nama. Dobro, ali morate poslati zahtev. Aha, evo imamo jedan zahtev. Maja Selš. Prihvatam. Bravo, Majo. Dobro veče. Dobro veče. Ovako. Dobro veče, Majo. Da li se čujemo? Čujem vas, samo što ja ne, valjda zbog ovih pratioca navodno ne mogu da upalim kameru. Vidim da pola njih ne Aha. veze. Pa ne znam ni ja. Ovako, ja sam htela Aha, da... dobro, nema problema, bar se čujemo. Ovako, ja sam Kažite. htela da vas pitam u vezi sadašnjeg supruga, Dobro. pošto teško, pošto on vozi međunarodni transport i to sve, da li će, mi smo u braku, da li će naš brak i opstati, pošto imam i Da li će četvrto brak dete? preživeti tu vrstu izazova? A šta kažete, čekate četvrto dete, je li tako? Jeste to rekli? Da. Dobro, evo sada ću moram da vam čestitam na tome što ste se Hvala vam. odvojili na četvrto dete, svaka vam čast, ja ih imam troje, nažalost, eto, četvrto sam izgubila, ali pozdravljam svakoga koji ima veliku porodicu. Sve će to doći na svoje, samo treba biti ono u glavi istrajan Da. i ne biti tužan zbog takvih situacija. A pritom Šta ja radimo? prvo dvoje su mi iz bivšeg, od bivšeg supruga. Sa njima sam da kažem. Mislim da ćete i vidjeti po kartama, ta strana je malo kritična, veoma, veoma kritična. Dobro. Evo, ja ću sada otvoriti karte ako se slažete, pa ćemo onda razgovarati kada budem videla kakva je postavka. Dakle, da li će vaš brak preživjeti izazov s obzirom na to da vaš suprug često odsustvuje od kuće? Pa to me baš brine, a čak i njega, vi ste rekla. A kažite mi, odmah dobijam poruku da vaš suprug polaže, uči za nešto, dodatno se nešto školuje, obezbeđuje neke dodatne diplome. O čemu se tu radi? Pošto traže tu neku posebnu kategoriju za kamione, zato on se, ajde kažem, više bori da ne Znate šta? bi... On ima šansu da kada položi nešto dodatno, sve sam vas razumela, ali da budemo brzi, da i drugi mogu da se uključe. Ukoliko to nešto položi, otvara se mogućnost da zarađuje više i da konačno dođe do neke stabilnosti. Može čak da se desi da ga neko prijavi za stalno u nekoj firmi i onda bi ste vi imali utisak da ste na čvrstim nogama, kako da vam kažem. Jer ovako vi ne Da. znate, on sada vozi međunarodni transport, ali ja mislim da se vi bojite da će ono neko, ukoliko mu to ne ide, da bi on u nekom trenutku mogao da ostane u nekoj zemlji, recimo u Nemačkoj, kod nekog prijatelja Da. ili rođaka i da tamo radi. Jel sam u pravu? Jeste, tamo ima i strica i u Nemačkoj i to me malo više brine da će ti ipak tamo ostati na kraju.
Eto, vidite kako, kako sam to pročitala. Baš mi je drago da ste potvrdili ono što sam, što sam videla. Međutim, vi čekate Tina, je li tako? Sa srednjom ćerkom su me zeznuli. Ovaj put mi nisu ustanovili da li jeste ili nije, nisu hteli 100% da mi kažu, jer treći put kad sam rodila ćerkicu, rekli su da je sin i to pola sata pre porođaja, i međutim devojčica na kraju ispala. Dobro, taj dobar i ja da ne prognoziram. Mislim da će rođenje ovog deteta vas zbližiti, da ćete vi tek kada budete ovo četvrto dete rodili nekako imati utisak da je vaš brak na čvrstim nogama. Dosta će tome pomoći ova vrsta diplome koju on treba da dobije. Ukoliko se on premišlja da li to da uradi, molim vas, vi budete neko ko će insistirati, zato što će to obezbediti dugoročnu stabilnost vaših porodičnih financija, i tenzije i svađe kojih povremeno ima u vašem braku će prosto se drastično smanjiti. Tako da sve što može da položi, sve papire koje može da obezbedi, pomozite mu, podržite kako je potrebno, i financijski da se to odradi. Uradite sve što možete, zato što će to biti jako dobro za vas. Hvala. Tako da, ja mislim da će to biti dobro. Vas ovdje uskoro očekuje neka malo veća kupovina koju ste planirali, ali nemate još uvek novaca. Ja sam to vidjela i žela sam odmah da vam kažem da će to vrlo brzo da se desi. Hvala vam. malo me onako, imam malu tenziju, zato što sve ste tačno pogodili, i dešava se tenzije od silnih tih njegovih vožnja što nije kući, i rasprava i povremenih, hajde kažem, i svađa, to bude to onako sitno, ali on je mlađi od mene, pa onda ja nekako onako ko mama u njemu budem, pa onako ga malo izdriblam, ali kako ga kažem, više mu teško pada kad ode, najviše, i to je njemu i brine, ja ostajem sa njima troma i sasvim i trudna, i onda od njega to još više stvara mu, ajde kažem, nervozu. Biće sve to dobro. Kažite mi, da li vi živite u nekoj kući koja je na spratu negde? Jest. Ja mislim da ćete vi sada ući u neku vrstu renoviranja, otvaram se ovdje da je to možda kupatilo ili neka soba, nešto, vrata, verovatno. Jel tako, šta sam pogodila, zašto sam bila u pravu? Tačno je da imamo kuću na spratu, to je sadašnji moj svekar nam ostavio kuću, i ta gornji sprat nije renovirana nikada. Nikad nije, dok su oni još bili mali, moj suprug i njegova brat. Ja mislim da je plan vašeg supruga da završi kuću, da on bude taj koji je završio. On ima velike planove, prilično je ambiciozan, tako da bit će to sve u redu. Ja sam to vidjela onako usput i žela sam da vam kažem, da vas ohrabrim, da vam dam što više informacija sada kada smo se čule. A vi ste ipak vidjeli da je dečak, a ja imam, i ja u posvesti verujem da je dete dečak, pošto imam takve simptome, užasnute. Hvala vam, do neba vam hvala, i stvarno vam želim sve najbolje u životu. Hvala vam što ste mi sve pogodili. Hvala puno. Ja vama želim uspešnu, zdravu i lepu trudnoću u kojoj ćete uživati, i naravno u zdravom detetu kada se bude rodilo, a sve ovo ostalo, znate kako kažu, Bog daje decu, ali i uz decu. Sve što vam je potrebno vam stiže u susret. Budite mi dobro, Majo. Hvala vam puno što ste se javili. Ukoliko neko želi privatne konsultacije, možete zakazati na broj telefona 063-230-181. Da i vi budete zadovoljni kao Maja. Eto, meni je drago što smo se čule, drago mi je da sam ti bila od pomoći. Veliki pozdrav za cijelu tvoju porodicu, Majo. Hvala puno i također i vama. Prijetno, pozdrav. Prijetno. I da vidimo koga ćemo sljedećeg uključiti.
Milana Mila se javlja i nju uključujemo. Ona je poslala zahtev. Zdravo, Milana, kako si? Evo, dobro sam, kako ste vi, što radite? Odlično, evo želela sam se svima vama da proslavim to što sam prešla danas 1000 pratilaca i TikTok mi je omogućio live, tako da sam eto želela da, da se čujem sa svojim pratiocima. Ovaj, u danu sam danas, zamislite, dobila preko 300.000 pregleda i oko 900 pratilaca. Tako da eto, u danu se sve to desilo. Vama ste predivni, zaista, znači gledam vas kako pljenite tom, ne znam, tom nekom energijom. Hvala. Pa, znači šta? Nisam duže vremena naišla na tako neke live ovaj, to. Aha. Ne, da li mogu pitati dva pitanja, molim vas? Kažite. Kako mogu da vam pomogu? Zanima vam prvenstveno ljubav, jer skroz sam bukvalno ono, što bi se rekla, raspad sistema. A onda me zanima da li se uskoro, ovaj, da li se uskoro zaposliti ili nešto, pošto već imam dvoje djece, rastavljena sam i tako to. Dobro, u kom smislu je raspad sistema? Da li vi imate neku osobu sa kojom ste u komunikaciji i želite da pitate da li ćete biti sa tom osobom? Ili vas, ili ne postoji niko pa... Ja sam u komunikaciji s nekom osobom, ali ja mislim da s tom osobom neće biti ništa, pa me zanima nešto ozbiljnije, da li će mi se desiti kad otprilike. Dobro, dobro. Dobro, nemojte mi samo biti tako tužni. Ko zna čega je vas, Milana, Bog spasio što niste sa nekim u ovom trenutku. Tako da evo, hajde da na stvari gledamo, ako može, sa malo vedrije strane. Jel može? Može, može, naravno. Pogotovo kad ste vi sa evo sad ćemo vidjeti da li vam stoji u nekom narednom periodu, recimo u narednih godinu dana, 6 mjeseci, godinu dana, neka lepa, ozbiljnija priča, ozbiljnija veza. Da, da li treba datum rođenja? Ne, nije potrebno, pošto ja radim i astrologiju, ali znate šta, tarot je mnogo precizniji, daje nam odmah odgovore i mnogo je moćniji alat. Ja sam tarot učila od Richarda Knighta, to je jedan od najvećih stručnjaka na svijetu za tarot, on je Škot, tako da sam završila sve moguće akademije kod njega i verujte mi, zaista mislim da je tarot mnogo moćan alat, pogotovo ukoliko se kombinuje i sa drugim tehnikama, tako da eto, nema potrebe da u ovom trenutku uključujemo astrologiju, verujte mi, ovo je sasvim dovoljno. U redu. Evo ovako da vidimo. Ja mislim da vi imate da vi imate neku vrstu zdravstvenog problema, moguće da su to ženski organi ili imate problem sa svojom majkom koja, sa kojom se ne slažete dobro ili ona vrši neku vrstu pritiska na vas. Šta je od ta dva? Pa ovaj, da, imam i majku i oca malo vrše pritisak na mene ovaj, zbog sad ove trenutne situacije što sam kod njih. Da li ste skoro kontrolisali ovaj, svoje zdravlje? Pa skoro nisam. Ja bih vas zamolila da idete na detaljne preglede, ne kažem da je nešto loše, ali da bi trebalo da se prekontrolišete zato što u vašem energetskom polju zbog velike emotivne razočaranosti koje dugo traje, pojavila se mogućnost da vam se razvije neki problem ginekološke prirode. Ja bih vas zamolila da dok toga još uvek nema, da se vi obratite lekaru da vas detaljno pregleda. Jel imam sa vaše strane pristanak? Hoćete li to uraditi?
Pa, vjerovatno da hoću, ako to vaš savjet. Ja molim vas, pobrinite se za sebe, pobrinite se za sebe. Što se tiče muškarca, vas interesuju mlađi muškarci i ovo ja baš volim da vidim, znate, zato što mi delujete kao osoba koja se dosta napatila i vi zaslužujete nekoga koji je željan života, nekoga ko, ko prosto želi da podeli život sa vama. Ukoliko budete uspeli da se oslobodite pritiska koji vam roditelja, rekla bih možda više vaša majka pravi, kao i vaša deca, prihvatit ćete poziv na sastanak od strane jednog mlađeg muškarca. Vi ste, vi kažete kao da nema nikoga ili da su to neozbiljni muškarci, međutim ja moram da vam kažem da su, da vi itekako imate udvarače. Vi možda to ne primećujete ili ne shvatate ozbiljno, ali vi privlačite pažnju suprotnog pola i to se itekako vidi. Mislim da u ovom trenutku niste stabilni sami sa sobom i iz tog razloga kao da ne prihvatate bilo kakav, bilo kakvu komunikaciju koja bi vodila ka nekoj ozbiljnijoj vezi, ali znate šta, već tamo u decembru će biti neka prilika, možda neka ovaj, vrsta proslave koje ćete vi prisustvovati, gde ćete ipak preći malo tu granicu i dozvoliti sebi da malo flertujete, da razmenite telefone sa nekim i možda nešto malo više. U svakom slučaju ja bih rekla da na proleće stoji jedna lepa ljubavna priča, ukoliko postoji mogućnost da uđete u to, ukoliko vi to budete sebi dozvolili. Jer vi imate mnogo velike kočnice, ne date sebi da živite, da uživate, imate utisak da ako vam je jedan brak propao, da vi nemate pravo na sreću, negde na najdubljem nivou. Ali jednostavno bojite se da, da ćete se ponovo razočarati. Ali vi ste mnogo mladi i ne smete tako da razmišljate. Možda se još uvek niste dovoljno oporavili od prethodne veze, od prethodne ljubavi, ali ovaj, dajte sebi šansu za ovu novu ljubav koja se pojavljuje uskoro, eto najkasnije na proleće ja vidim jednu lepu priču koja bi mogla vama da krene. Eto, to je što se tiče ovoga i mislim da je to mlađi muškarac ili muškarac koji izgleda mlađe, koji je onako prilično komunikativan, ima puno ideja, dosta je aktivan i ovaj, bit će vam lepo sa njim. Ako se vi budete, ako budete sebi dozvolili da uđete u to. Da, ima li to kakve veze s horoskopskim znakovima isto? Ne, ne. Ovo sada, molim vas, nemojte mešati sa horoskopskim znakovima. Dobro. Imate li još neko pitanje? Jeste li zadovoljni odgovorom? Jesam, da, zadovoljna sam s odgovorom i iskreno planiram već duže vremena da posjetim ljekara, da vidim ovaj, pošto sam trebala već kad sam sina rodila, posle nekoliko ovaj, otišla na pregled, međutim nisam. I onda ovaj, planiram već tu. Da, zanima me još posao, da li ću ući neki posao, nešto, da, da li ću ovaj, ostvariti. Ovde postoji neki vaš rođak, malo stariji od vas, koji vam je već ponudio posao ili ste vi nešto pričali na tu temu. Međutim, meni se čini da tu nisu baš čista posla, da bi vjerovatno bio neki posao koji biste morali da radite na crno i nisam sigurna koliko bi vas tu adekvatno platili i žela sam da vam kažem da je negde moj savjet da takav posao ne prihvatite.
Vi takođe, poput osobe sa kojom sam malo pre razgovarala, imate jednu kartu koja govori o nekoj vrsti dodatnog školovanja, nekih diploma, kurseva, obezbeđivanja nekih papira, neke edukacije, ne znam o čemu se radi, ali razmislite o tome šta to vama govori. Ne znam šta ste želili da radite, ali kao da imate šansu da promenite delatnost u kojoj radite. Tako da eto, to bi vam, to bi moglo da uspe, moglo bi da bude jako dobro da kada obezbedite neku dodatnu veštinu, da dobijete iznenada neki posao koji bi u kom biste radili onu smenu koja vama odgovara i taj bi posao doneo neku vrstu mira koji je vama potreban. Ne znam, ovdje mi se javlja kao na primjer neki kozmetičar ili ne znam, nisam baš sigurna o čemu se radi. Vi svakako... Kako? Voljela bi završiti za maserku i to mi baš ide od ruke. Aha, e pa to je to, da kažem, iz te oblasti i to bi bilo jako dobro za vas i vrlo brzo biste pronašli posao. Dobro. I mogu samo još nešto. Da li mi stoji selidba? Selidba? Pa vi ste se već selili, ali niste nešto bili zadovoljni sa tim ili ste našli neki stan, neki smeštaj, pa ste čak možda dali i kaparu pa odustali, nešto od ta dva. Sad sam kod roditelja, pa zanima me da li ću da nađem neki stan da se preselim sa djecom i to. Meni ovdje stoji kao da je postojala mogućnost za to, kao da ste vi nešto već pronašli, pa ste od toga odustali iz razloga što ste se posvađali sa vašim roditeljima. Tako da ne znam, to je nešto što karte kažu da je bilo. E sad, ja iskreno u ovom trenutku vama ne vidim preseljenje, što ne znači da do njega neće doći. Potrebno je da rešite svoje zaposlenje da bi se otvorile ostale stvari. Tako da su u ovom trenutku sve karte onako plivaju, neodređeno je, zavisi od toga šta ćete vi preduzeti. Tako da eto, aktivirajte se. Mislim da biste u toj oblasti kao maserka dosta dobro zarađivali, da biste se vi odlično osjećali, da bi vam to dalo samopouzdanje da rešite i stambeno pitanje i pitanje svog zdravlja, stupanje u neku novu vezu i tako dalje. Hvala vam puno, od srca vam hvala, divni ste zaista. Jeste li zadovoljni? Ali stvarno sam zahvalna iz dubine duše što bi se rekla. Jeste li zadovoljni? Jesam li bila tačna? Jeste, prezadovoljna sam. Dobro. Jesam li ispunila znači vaše očekivanje, jel tako? Da. Drago mi je. Drago mi je i nadam se da se sada osjećate malo bolje, malo pozitivnije nego na početku našeg razgovora, da imate sada neku novu nadu jer mi je to bio cilj. Da, naravno. Što sam još htjela reći? A to što se tiče pritiska, to više otac utiče na mene, zato što ja sad, pošto sam razišla, razvela od svog bivšeg i to sve, i počela sam sad neku vezu, a ta veza nije ozbiljna. I onda mome ocu to ide na živce, hoće da što prije da se smirim i to sve. Eto. Dobro, samo polako, borite se za sebe, vama je bitno da vi budete prvo stabilni što se tiče vašeg posla i vaše karijere, a onda ćete vi lako sve druge odluke doneti. Ništa, hvala vam puno. Veliki pozdrav. Hvala. Prijatno.
bila naša Milana. Ukoliko želite ličnu konsultaciju, pošto vidim da ima jako puno pitanja, ja, dragi ljudi, vam se zahvaljujem na tome, ali ne mogu svakome da odgovorim. Evo, uključila sam nekoliko ljudi večeras. Ukoliko želite ličnu konsultaciju, budite slobodni da zakažete konsultaciju na 063-230-181. Konsultacije se plaćaju i eto, ukoliko želite, možemo se čuti. Želim da vam se još jednom zahvalim na jako velikoj podršci. Danas je preko 300.000 pregleda bilo na mojim videima. I u danu sam bukvalno od 100 i nešto pratilaca stigla na preko 1000. Doduše, pre toga nisam ni objavljivala, imala sam jedan ili dva videa koji su bili davno objavljeni, nisam se bavila TikTokom i želim da vam se još jednom zahvalim na tako velikoj podršci, zato što sam razmišljala da li ovim da se bavim ovako profesionalno ili ne, pa eto, s obzirom na to da ste vi tako lepo reagovali, ostajem tu i družit ćemo se svakodnevno. Hvala svima koji su se priključili. Telefon mi je, ja ću polako završiti ovaj razgovor zato što mi je telefon potpuno prazan. Želim vam od srca svako dobro i vidimo se u nekom novom live-u, a svi oni koji žele konsultacije imate, možete se javiti preko Messengera na TikToku ili imate, ukoliko niste zapisali, broj telefona kada uđete na moj profil. Ljubi vas vaša Milica Mihajlović i vidimo se vrlo brzo. Pozdrav!